Dobro večer, Ćirilica. Veliko je pitanje da li su u Srbiji gori ekonomisti ili političari? Profesore Zec, šta mislite o tome? Pa to je zaista delikatno pitanje. Dok se to pitanje ne reši, Srbiji nema spasa. Pa ima Srbiji spasa i stvari će se rešiti, samo je pitanje da će se rešiti nuždom ili slobodnim izborom. I ja plediram da mi slobodno izaberemo da neke pitanja rešimo. Ako i ne rešimo slobodno izbor, ono će se rešavati spontano, sa velikim troškom i velikim bolom. Jel? A, pacijent je skoro umro, ali dijagnozu treba da mu uspostavimo. Naši ekonomiste utrkuju da uspostave dijagnozu, ali im niko ne veruje. Koja je dijagnoza naše privredne, ekonomske situacije? Pa Srbija ima jedan problem što misli o sebi mnogo drugačije nego što je realnost i nego što misle drugi o njoj. I to je jedan srpski problem koji oduvek postoji. Dok se mi s tim problemom ne suočimo, mi teško možemo naći put ka izlazu. Možda bi bilo dobro da Srbi, zahvaljujući ovoj tragediji u Japanu, malo nešto dublje gledaju da nauče ne samo što se desila ova katastrofa, da se vidi kako jedan narod rešava jedan armagedonski problem. Kako se veliki narod dostojanstveno ponaša u najvećoj tragediji, kad je smak sveta pred njima? Ali Japan, koji je jedna od najvećih nacija na svetu, i ne samo sada, već odavno, Japana se rađa s uverenjem da smo mi mala i siromašna zemlja i mi moramo rešiti naša pitanja radom. Svaki Srbin se rađa s uverenjem da smo mi veliki narod, nebeski narod i da mi prosto treba da delimo lekcije okolo, međutim, ispada da to nije tako. E u tom smislu mislim da za naše stanovništvo i naše građane bilo važno da se suoče sa istinom i da se suoče sa samim sobom. Možda oni to i znaju, možda sebi mogu čak intimno to priznat, to je prva faza, pa da onda postane javna stvar. Ali ima problem što vlast narodu ne želi da kaže istinu, a onda se suoči sa problemom što to nije rekla. Kad vi širite optimizam i kad kažete dobro je, mi smo lider, onda kaže narod daj plate. E onda ne može da daš plate, pa suoči se sa problemom. Ja mislim da bi bilo dobro da ljudi od kojih zavisi razvojni put Srbije, da kažu Srbiji i Srbima gde smo mi to sada i od kojih mi to problema bolujemo i otkad mi od tih problema bolujemo i da li možemo rešiti. A koji bi bili osnovni parametri te neke naše dijagnoze, jel da bi se lečili, trebamo znati od čega bolujemo. Mi bolujemo trajno i već dugo, dugo vremena od jedne stvari koja se zove raskorak između proizvodnje i potrošnje. To nije od juče, nije od 2000. godine, nije, to je mnogo, mnogo ranije. Znači, jedno društvo dugo vremena živi da troši više nego što proizvodi. To je društvo koje kreira taj sistemski deficit koji prenosi u budućnost, reprogramira, zadužuje se i tako dalje. Kad se ovdje dobro živao? Jedino kad smo se zadužili. Pa, u Srbiji se dobro živelo onoga momenta kad je strahovito rastao spoljni dug. Znači, Srbija je imala čitav niz reformskih poteza gde je trebala to pitanje da reši, a u stvari nije ni htela da ga reši, već je sanirala problem i nastala po starom. Evo primjera radi. Znači, 24. januara 1994. godine niko u Srbiji nije bio niko ništa dužan. Svi dugovi su bili nula, obrisano oni 15 nula i tako dalje i privreda je razložena i tako dalje. Znači, vi imate krunu jednog sistema izlaska iz komunizma koji je se završio tako što su poverioci bili kažnjeni, a dužnici su bili nagrađeni. I ti se rađaš sa uverenjem da je to moguće, da je to dobar put. I da će opet nekada tako biti. Manjina je bogatija od većine. I preraspodelom ti nešto dobijaš. Neko ima kuću na Dedinju, otme mu kuću, seli 10 porodica. I ti si rešio stambena pitanja. I kaže narod, to je to. Pa smo imali nikada javno saopšteno i nikada precizno izračunatu spoljnu pomoć, koje su bili ruska do 48. godine, a posle 48. godine američka pomoć. U našem narodu je uvek ostalo, ko stari ljudi kaže Trumanova jaja. Jaja u prahu, mleko u prahu, vojna pomoć i tako dalje, tako dalje. Mi smo igrali na toj žici, mi sad pokušavamo da igramo na žici bipolarne strukture sveta. A taj svet više ne postoji. Amerikanci su prestali nas da finansiraju. Mi smo upali u prvu reformu 61. godine zato što više niko neće da pokriva taj jaz između proizvodnje i potrošnje. To što ti kao politički sistem emituješ prava, a nemaš načina da ta prava isfinansiraš. Ti kaš pravo na rad, pravo na školovanje, pravo na zdravstvo, pravo na ovo, pravo na ono. Ljudi kažu u redu, ta prava su okej, to su ciljevi, ko će to da plati? Šta se tada desilo?
I naš narod boluje od zaborava. 62. i 3. godine, to je prva privredna reforma kad je komunizam jugoslavenski, koji se sad u svijesti nekih građana smatra čudom i Bog zna kakvim periodu. Pa lepo je meni 70. godine, ja sam bio mlađi, ali ne znači da je bilo bolje nego što je sada. Šta se desilo? Desilo se da imaš državu koja nema mehanizam da svoje stanovništvo zaposli i da im omogući rast standarda. I šta se Tito setio? Nešto je on bio demokrata. On je bio fantastično inteligentan političar. On kaže, ja imam problem. Problem su mladi ljudi, problem je baby boom generacija koja nema posla i koji će mene srušiti. Ako im ne dam posao i ne dam im određena socijalna prava. Ja to neću da uradim, jer ja vršim redistribuciju dohotka prema nekim socijalnim grupama. Ja ću im dati pasoše, neka oni idu napolje. Slali su novac u Srbiju, u Jugoslaviju tadašnju i na taj način je finansirana potrošnja, nezavisno od proizvodnje. Na taj način. Čim nema para u kući koja se zvala Jugoslavija, svađa je bila. Ali uvek je nama najveći izvoz bio izvoz Srba. Tito je izvozio stanovništvo koliko je mogu i Srbija je vjerojatno najviše. Ali to nastavo i Milošević je izvozio narod i nove vlasti. Po mojim proračunama najbolje se živjelo 75. i 76. godine kad je nivo javnog duga prema inostranstvu bio ekstremno visok. Ekstremno visok. Kad se Tito zadužio, odnosno... Kad se Tito zadužio. Šta je, u čemu je Titova genijalnost, a nije genijalnost ovi drugi? Pa zato što je na vrijeme umro. Znači ti trebaš u policiji da se na vrijeme rodiš i na vrijeme umreš. I da padneš s vlasti. On je umro na kraju grace perioda. 80. godine kad je došlo do vraćanja kredita, Jugoslavija tadašnja je prešla takozvanu crvenu liniju zaduženosti. Preko 20% priliva je odlazo na obaveze. I šta se desilo? Došla je vlada Milke Planec, kriza, reforme, nema kafe, nema benzina, par, repar i tako dalje, tako dalje. Jugoslavija, tadašnja Savezna Republika Jugoslavija, je beležila sve veću i veću stopu inflacije, koja je kulminirala 90. godine i raspala se država. Raspala se jer niko nije teo da na sebe preuze prethodne dugove i svi su teli da se toga rastociljaju i veliki deo toga ostaje Srbije. 93. godine nastupa novi haos i počne vrtoglava inflacija. I dolazimo do tog datuma 24. januar 94. godine do Deda Avrama. Svi dugovi su obrisani, dužnici su nagrađeni, poverioci su kažnjeni. Znači imaš jedan sistem u kome je to tako. Sistem ne želi da se menja, on ima raspored političke moći. Mi za 3 godine, od 94. godine do septembra mjeseca 97. godine, ulazimo u period enormne zaduženosti i nelikvidnosti ovoga što sad pričamo. Milošević je 97. godine morao da proda Telekom, da plati plate, penzije i da vrati dugove i da reši takozvanu unutrašnju nelikvidnost. Isti problem koji imamo sada. Znači, za 3 godine sistem je pojeo sam sebe. I svi su ponovo bili duže. 2000. revolucija. U redu, svet prihvata tu revoluciju, kaže pomoćemo, izaberte novo rukovodstvo, novo društvo i tako dalje, reprogramirat ćemo dugove. 2001. godine počinje masovna reprogram tih dugova koji su i Titovi i oni i tako dalje. Sećate se, dolaze ovi seku torte, niko nije, 60% otpis, 70% i tako dalje. Dolazi privatizacija 2001. i 2002. godine. Sva preduzeća se prodaje bez dugova. Dužnici su nagrađeni, poverioci su, kaže, banke odlaze u stečaj, sva preduzeća se prodaju bez ikakvih dugova, dugove preuzima država, preuzima neplaćene poreze. Buduće doprve. Generacije su preuzele te dugove. I... Ti dugovi su kumulirani, nije sad preuzela država, a velikim delom su propali poverioci. Oni su otpisali. I šta se sad dešava? Pa dešava se da sada, posle 5-6 godina, mi imamo istu situaciju da su sva privatizovana preduzeća, sada u novom vlasničkom sistemu, ponovo duža. Ponovo su dužni. Oni su, znači, imaju imovinu, a nemaju novac. Ti imaš imovinu, a nemaš prihode. Naši građani spadaju u retke građane Evropi koji imaju dosta veliku ličnu imovinu. Ogroman broj ljudi ovdje ima stan. Stečeno tako kako je bilo privatizacijom stanova i tako da je. Ogroman broj ljudi ima vikendice, ogroman broj ljudi ima kuću na selu. I svako ima više nekretnina nego što mu trebaju. Srbija ima više kuća nego domaćinstava. Ti sad pričaš da treba graditi kuće. Srbiji fale ljudi, a ne kuće. Kuća ima, samo što su kuće u Pirotu, one će stati na Dedinju. Nisu sve pravilno raspoređene. Bilo je dosta naivnosti posle 5. oktobra. Prevladale su ideje da je svejedno, da li izvoziš, da li uvoziš. Računalo se otprilike ovako, biće velike donacije, nama će dati 6 milijardi dolara, evra, da se digne Srbija, demokratske promjene će biti podržane, a onda... Kad zakrpimo rupe od tih para, onda ćemo sve da prodamo multinacionalnim kompanijama, one će same da rade i Srbija će da cveta.
Ovo je antikomunistički komunizam. Kako ljudi shvataju revoluciju? Shvataju, mi smo bili u šumi 4 godine, sad 40 godine smo na vlasti. Mi smo šetali, sad dajte pare i tako dalje. Ovdje nije reč o neznanju, to su mnogi ljudi koji su na vlasti, to su znali, nego je reč o određenom nasilju na znanjem i prosto reč o jednom političkoj matrici. Jel ovdje ljudi očekuju da im nešto daš? Ovdje vlada patološki adolescentski odnos među elite i naroda. Elita ne kaže narodu šta jeste, nego šta bi narod eventualno volio da čuje. Svaki ministar ide okolo, namamljuje narod na loše ponašanje. To je taj državotvorni mentalitet, nedostaje, to je politikanski. Ja tebe namamim, ja zveckam kasicom, prasicom, ja ću dati ako ti mene izabereš na vlast. Ovi kaže, pa mi su ti izabrao, sad daj. Odavno ovdje niko nije izabran ko je govorio istinu. Ovdje samo ako govoriš nemoguće stvari i laži, imaš velike političke i ambicije što šanse. Što je ono što govori dalje od realnosti, to ti više veruju. Ja upravo o tome govorim. A čuo što ne kažu oni narodu pošteno, mi ćemo da te upropastimo, mi ćemo da te osiromašimo. Pa ne bi ne glasali za njeg. Mi ćemo da ti uništimo život, tvoju porodicu ćemo da isteramo. Nećemo uništiti, nego mi moramo, ja mislim da narodu treba reći gdje mi jesmo i onda... Da li taj čovjek koji bi rekao narodu gdje jesmo imao neke političke šanse? Ja mislim da bi imao, ako bi imao iza sebe jedan moralni kredit i ako bi zaista počeo svojim delom da to govori. Idu neki ljudi koji su bliski vlasti, koji su 10 godina vlasti, oni se čudom čude i zgražavaju se kako je prethodni model razvoja bio pogrešan. I kako taj model zasnovan na uvozu ne može da funkcioniše. Pa oni isti koji su to radili. Pa ko je to doveo do toga? Ovdje vlada loša predstava da konkurencija nije dobra. Ovdje vlada ta predstava da ja ću uspjeti ako neko loš. Pa ti najbolje uspješ u dobrom okruženju. Pa bolje si igra fudbal u Europskoj ligi nego u ligi dole u Prokuplju. Jer tamo ne zna niko da igra fudbal. I ne znači ti uopšte da budeš prvi. Pa šta se sad desilo? Pa sad se ne zna koji je više očaja. Da li ovi koji su najbogatiji ili oni koji su najsiromašniji? Pa ne zna se čije su suze vrelije. Plaču milijarderi i plače totalna sirotinja. Znači nije to tako. Ekonomija... Ali narod se teši kao neka i bogati plaču. Međutim, to nije neka uteha. Pa dobro, ja sam... Ako i bogati propadnu, gdje će oni da radi? Pa nije samo, ne, ali narod pada na jednu strašnu zabludu koju smo imali 90. godina, 2000. godine mi. To je da je dovoljno da tebi da dobiješ novac i da se sve reši. Znači, mi imamo i sada mantru da neko hoće da ode tamo na zapad. Šta je kod nas bio najveći događaj? Kad dođe neko pa kaže, ja sam donio kredit još 400 miliona. Šta se ovdje traži? Pa ovdje se traži ministar financija koji bi sad nama doneo neki kredit od svjetskih institucija sa rokom vraćaja 2600. godine. Taj bi bio najbolji. A 2800. taj bi bio još bolji. Ali tako ga nema. Ali ja mislim da narodu treba reći sljedeće, da samo dobijanje novca ne vodi rješenju onih pitanja za koje oni smatraju da će rješiti. I zato ja sam nekoliko puta i moji studenci govorio istorija Španije. Znači, Španija je bila najveća sila u 16. veku. Španija je vladala većinom zemalja Europe. Španija je imala najveći potencijal i vojni i proizvođački. Španija je mogla da napravi brod, mogla je da naoruža posadu, mogla je da pošalje Kolumba i Cortesa i mogla je da otme zlato iz Perua i Čile. Mogla je. Šta se desilo sa Španijom? To zlato se ne proizvodi i investira. Pravi se katedrala u Sevilji sa 100 tona zlatnim oltarom. Dižu se cene. Odjednom stiže ogroman novac i cene u Španiji rastu. Nikome se više ništa ne isplati raditi. To što bi se u Španiji proizvelo, to je skupo za druge. Centar industrije se pomera prema Amsterdamu, Antwerpenu i tako dalje. Španija je bila zatrpana zlatom. Znači, ona nije čak uzela kredit ko mi da mora da vrati. Ona je to otela. Zlato kao idealni kapital. To je došlo i šta se desilo krajem 18. veka, 19. veku? Španija je najsiromašnija zemlja u Evropi. A jesu nas krediti i ti dugo upropastili? Pa nisu upropastili. Pa mi smo želeli te kredite i mi samo smatramo da nam neko treba nešto dati. I ti živiš u uvjerenju kad se rodiš da treba da daju roditelji. A ne da treba stvoriš da sam. Ne. I ne isplati se nikome raditi, jer su skupi svi resursi. Rad je samo jeftina. Sve ostalo je skupo i rente. Pa otkud rente u Beogradu da budu kao Amsterdam? Otkud ovo? Otkud poreze? Skupa je država. U troškovniku sve je skupo. Znači, globalno gledano, taj motor koji smo mi napravili, koji se zove ekonomski sistem, on troši strahovito mnogo energije. On liči na Moskvića. Ima 2000 kubika. Troši 20 litara benzina, ide 50 na sat i stalno se kvari.
Onaj tamo Japanac napravio Toyota. 1000 kubika, 200 konja, 5 litara, ide 300 km sat. I to je to. Ekonomija jeste motor, ekonomija jeste tok. Ali ti imaš, ti imaš troškove. Pa nemate zemlje, imate ovakav haos. Ovdje svi nešto rade, svi su umorni, svi žure. Haos je totalni. Svi se znoje. Znoje se ministri da reše situaciju. Znoje se radnici. I šta, svi se znoje. Evo recimo ko putuje po Evropi. Vi možete proputovati pola Evrope da vi ne vidite niko da se znoje, da neko skače, da se rade neka buka. Uzmite grad Briž, recimo. Mirno, niko. Ja ne vidim kada više iša i travu u Austriji kad prolazi. Kad žanju pšenicu u šampanji. Nima. Ovdje, to se kombajni puše, kvare se, dimi na sve strane i na kraju nema žita. Tamo ima. Tamo ima sistem. Ovdje se samo kampanje... A zašto sistem nikako da se stvari kod nas? Pa zato što vi morate imati istorijski razlog, imati elitu koja može da napravi motor. Ona je tamo konstruiše, crta prvo, tako da je. To je država, to je veliki proizvod. Pa kad ti ne možeš napraviti čarape da je nekom prodaš, pa kako možeš napraviti državu? Država je složeniji proizvod nego čarape. Znači, a da bi se napravila država, treba stvoriti uslove da oni... Ko pravi državu? Ko pravi? Pa pravi političari. Kako mi organizujemo političku proizvodnju? Kako mi imamo političko tržište? Da li na tom tržištu se može prodavati kvarljiva roba? Može. Ne smije se kvarljiva roba prodavati. Ne smije se sir kvarljiv prodavati, jel tako? Otrova se narod. Pa ne smije se kvarljiv model. Pa dobro, kod nas su ljudi obično odlazi da postanu političari, oni koji nisu imaju druga posla. Pa zato što je to tako. A ja kažem da to nije dobro. Ja mislim da za njih nije dobro. Na kraju neke stvari postaje očigledno. Dobro za njih je ipak i dobro, ali za nas... Pa nije dobro. Ja mislim da su promjene, mora se učiniti brzo, da neće biti dobro ni za koga. Znate? Mislim, nije to tako. Ne možete vi biti sretan u nestoj zemlji. Ne možete biti bogat biti u siromašnoj zemlji. Ne možete vi tražiti reprogram da se najbogatiji čovjek da ne vrati kredit, sutra će vam onaj uzeti trovu, pa će iskočiti, pa će popiti kokolu i izaći napolje. Pa kaže, otpiši. Kaže, otpišem kredit, jel tako? Ja sam uzeo i napravio sve ovo za kredit, i ako nosi knjige, pa ti mene zaduži. Tako. Rasulo je, bre. Vi morate imati održivost jednog sistema. Nije najboljem interesu ljudi koji vladaju ovo zemlje da stvari ne menjaju. Nije. Oni su dovoljno mladi. Njih će sačekati to. Ti odlaže prove 5-6 godina. Pa imamo sad znači, uvek dođu na naplatu dugo. Pa uvek dođu na naplatu dugo. Pa u Srbiji uvek dođu na naplatu dugo. Srpska revolucija posljednja 2000 obećavala da će se u Srbiji živjeti kao u svim normalnim zemljama, da ćemo živjeti kao sav normalan svijet. Međutim, to se nije desilo. Zašto? Pa nije se desilo zato što taj politički motor i privredni motor nije promijenjen. Što je došlo do personalne promjene vlasti, što se nastavilo sa starim postupkom odlaganja problema, odlaganja reforma koje boli itd. Što nije promijenjen metabolizam društva. A dobro, zašto sve društvo reforme kod nas su propale? Evo, koliko vi reformi pamtite? Ja dosta pamtim. Pa pamtim dosta, pa bile su velikim dijelom oktroisane i zato govorim, politička elita je, je išla uvijek kombinacije kratkog roka, pa kaže rešćemo. Srbija liči na narkomana i kaže ostavit ću pušenje sljedeći dan, ostavit ću za 10 dana, ostavit ću 1. januara i tako dalje i prođe život. Mi sve što rešavamo, ništa nismo rešili. Mi što više ljudi se bave politikom zapošljavanja, sve više nezaposleni. Što više govoriš o regionalnom razvoju, nikad nije bilo gore. Sad je veća razlika između Kuršumlije i Beograda nego 45. Ali glavni problem i ono što je nerešivo totalno, ako se nešto promeni, to je odnos broja rođenih i broja umrlih. U Srbiji 35.000 ljudi umre više nego što se rodi. To je stanovništvo koje izumire. I ti tovariš obaveze na građane koji neće ni doći ako ovako ne, ako bude. Doće možda neki drugi obveznici poreski, ali Srbi neće doći. Ali veća je gužva na groblju nego obdaništvo. Pa jeste. I to je problem. To je srpska najveća tragedija. Ti možda vladaš, ali nesta podanika, a nesta i poreski obveznik. Srbija je posljednji put bila značajna kad je mogla da pravi probleme u regionu. Sad Srbija može sama sebi da pravi probleme i to više nikog ne interesuje. Ja mislim da je tako. I da je to naš problem. Jer ti živiš u uverenju da si bitan za evo. Jer mi smo bezopasni po bilo koga osim po nas sami. Da, za sebe smo vrlo još Opasni smo po sebe. Da. I šta učiniti u toj situaciji? Pa ja mislim da je važno da elita... Prvo, da li ima u Srbiji elita? Pa ima te elita, ali ona je skrajno
skrajnuta u stranu i tako dalje, ali ima misleći ljudi i Srbija mora da se otvori da ljudi kažu šta imaju i šta misle. Da je, ja mislim da je čak u najboljem interesu i vlasti ove trenute da obezbedi, da, jer je to sistem Knjaza Miloša. Ako ti blokiraš medijsku sferu, ona se pumpa i raste Fukushima. To je pogrešno. Tito je to bio mudrica, a ovo je pusti, idite napolje, pričajte šta hoćete i tako dalje, a ovdje se zateže i ta politička scena. Pa ti driblaš i na kraju šta? I na kraju šta? Pa evo, sad smo došli dotle. Šta sada? Neko je pokupo ovo, ono, i sad traži reprogram. Zašto on traži reprogram? Pa zato što je isto pogrešno kalkuliso. On je uzeo imovinu da je preproda, nije on je uzeo da to radi sa tim. On je uzeo da se, ovdje je bila 2000 godine borba ko će prodati. Da li država, da li tajkuni. Da uzmu zemlju pa preprodaju. To je bio problem. E sad, pošto nisu preprodali, sad ima i problem. Ne, mnogi znači, biznismeni se ponašaju kao tapkaroši ispred bioskopa. Kupe karte da bi ih preproda. Pa i oni su računali, uskoro verovali su političarima, uskoro ulazimo u Europsku uniju, to će da vredi basnoslovno i naše fabrike i naša zemlja, to će da budu evropske cene. Inak, niti su šta radili, niti su imali neku viziju šta će s tim što su kupili i sada ne mogu da vraćaju ni kredite s kojima su to kupili. Pa ne mogu. Pa zato je ekonomija tok. Ali to je neko morao da gleda sljedeće, pa da kaže. Ajmo da učimo od drugih. Da se vratim ono što sam pričao za pojedinca. Šta ja mogu posjedovati? Šta je prirodno? Da ja moram postaviti svoju imovinu normalno da mi ona bude ugodna, da mi bude funkcionalna, da mi donosi prihod. Srbija je nedovršena država. U Srbiji pati od megalomanije. Pogledajte srpsko selo. Tu svako ima veću kuću nego što mu treba. 300 kvadrata, 500 kvadrata, jednu kuću, drugu većina kuću, kuća nije završena, je, nema prozora, i, nema greće. Ili su prazne. Ili su prazne, ali ako i žive, to on živi u letnjoj kuhinjici. Pogledajte srpsko selo. Pa kao ljudi, može li on mi napraviti kao u francuskom selu, recimo u Orleanu? Kuća mala, 70 kvadrata, građena pre 300 godina, renovirana, udobna, puna cveća, možda plati struju, može sve. Dajmo takvu kuću napraviti. Je to tako? Ajmo takvu napraviti. Zašto početi nešto što ne možemo uopšte napraviti? A ona je pravi 300 godina i samo je dopravlja. Pa može se uzeti bilans stanja, recimo, kako da vidimo kako izgleda normalno preduzeće, recimo, na zapadu Italije. Šta ono ima? Po čemu se normalno preduzeće na zapadu razlikuje od naše preduzeće? Pa razlikuje se tako što ono preduzeće tamo ima nešto, što možda za šire gledovce ima nešto što se zove bilans imovine ili bilans stanja. Znači šta hoće neko da se bavi biznisom, šta treba da posjeduje? Znači neku imovinu. I tamo preduzeće ima zemlju, ima neku zgradnicu i tako dalje. I od ukupne imovine tomu je recimo 20%. Oprema koja je nova, kvalitetna i tako dalje, je onih 60%. Još 20% su novac, hartije od vrednosti, znači neki obrtni kapital. Kako je naše preduzeće? Naše preduzeće ima u bilansu stanja imovine. 80% toga čine zgrade, zemlja i tako dalje. Svako prazne hale. Prazne hale, to sam ja nagrabio i tako dalje. U tim halama nemam nikakvu opremu ili staru opremu i nemam uopšte para. I preduzeće kod nas. Nemam ni tržište, ni ideju šta bi radio. Nemam ni šta bi radio. Zgrada iz 20. veka, 21. veka, oprema iz 17. veka. Kako izgleda bolnica u Londonu, Italiji? Izgleda tako što je zgrada iz 17. veka, skener iz 21. veka. Kako izgleda? Pa evo, nismo već pričali Slovenci koji su ovdje najmudriji kao. Zašto su oni u problemu? Zašto je Gorelj sad u problemu? Pa što Gorelj investira također u nekretnine, opremu, skladišta. I kažu ljudi, mi pravimo novu zgradu za skladište u Italiji. Oni se ljudi čude, pa što će pravi zgradu za skladište i frižidere? Ima starih, tako dalje. Ali ti imaš pogrešan model. Gdje je naša vojska? Na Dedinju, na najboljim lokacijama, generalštabu, kad je bombardovanje, ubi nas ovdje i tako dalje. Američka vojska, koja je najopasnija vojska, ona je u kasarnama, bre, u pustinjama. Oni su u kasarnama drveni. Vojska ne treba da bude u renesansnim palatama, a da je oprema stara, da su puške M48. Ne, vojska je u konjička 7. divizija u Teksasu, u barakama, ali zato je opasni su oni apači, tako da je to je vojska. Znači, šta je vojsci važno? Pa važno je oružje, nije važna zgrada. A naše zgrade, ogromne kasare, ne može sad... A kako da se promeni model u Srbiji? Pa zato što treba učiti od drugih, treba imati koncept gdje ćeš tići. Pa lakše je oteti već postojeću kuću nego napraviti novu. Ima jedan mentalitet. I lakše je srušiti kuću nego je napraviti. Da, lakše je srušiti.
prosto je to tako bilo, prosto je to ta matrica i tako dalje. Tako znači dalje. U Srbiji je lakše upropastiti nešto nego nešto pomoći. Pa nešto... Sva naša istorija je puna je konflikata. Zašto kod nas su modi ideje koje su već na prvi pogled sude? Da je srpska šansa u sankcijama, da nas kriza će mimo ići, da smo izašli iz krize, a onda upadnemo u probleme iz kojih ne znamo da izađemo. I to ljudi pričaju koji su tobože pametni, kojima je posao da vode Srbiju. Ja ne mogu to da objasnim, pravo da vam kažem. Šta ti, malo deluje... Malo šta vas je najviše nasmelo tih spasonosnih ideja? Deluje me, komično, kaže, ekonomska kriza je naša šansa. Sankcije, to je onako grotesno, je to, u stvari, to nije ni smešno. Međutim, to pali. Ali niko se ne smeje tome u Srbiji. I ne zna koliko je to, koliko će posledice biti. Ja mislim da čak i narod da zna. Ja idem na to. Ja ovo sve što govorim zbog toga da mi moramo sebi priznati, ako ne drugamo. Ja neću vama da priznam. Ali bar sebi da priznam. Dajte tu prvu stvar da kažem. To što ti pričaš i kako se ti praviš, to nije tako. Da li ti nešto znaš da radiš? Da li možeš nešto slobodno nekom prodati, ne da mu otmeš, nego da mu transakciji koja je dobrovoljna i tako dalje. Da li ti što proizvodiš kad nekom prodaš, on kaže... Baš sam dobro kupio, kupću i opet, ili samo jedan put i nikad više kod nas. Kod nas kogo šta radi, samo jedan put i nikad više i tako dalje. Daj sebi da kažem, da li imamo neku sposobnost da se održimo na tržištu i tako dalje. Bar sebi da priznam. Pa ne moramo druge, možemo drugima tvrditi što ćemo. Ali bar prva faza je da priznaš sebi. Gde si hendikepiran, šta možda nauči. To je što je pokojni Đinđić govorio. Daj da vidimo sami sa sobom. Da li mi to što, kako želimo da... Svako se želi da prestaje boljim nego što jeste. Svako, i Englezi. A kod nas u Srbiji je... Ali bar da mi... Važno, da... predstavljanje uvek uspeva. Pa uspeva zato što nemaš... Pa nema... Neznalice deluju kao najpametnije. Neradnici najviše govore o radu. Pa jeste tako, jeste to tako. Ali valjda što stalo smo u nekoj vrsti diskontinuiteta, pa se to zaboravi, pretumbac, tako dalje. Zato kad je važno... se posljednji put neko nasmio nekom što je primitivan, što je glup u Srbiji, takav čovjek se doživljava sa uvažavanjem? Pa ne, ja mislim da je srpski problem ovo što se desilo sa obrazovanjem i ovim opštim moralnim rasulom mnogo čak veći nego ekonomski. Ali govore da je veća u Srbiji moralna kriza nego... Ja mislim isto. Isto da je veća. Jer sad ljudi protestuju zbog velike koncentracije bogatstva, zbog ovoga, zbog onoga i ima tu mnogo elemenata. I diže se velika hampa, ali uvijek vi možete to rešiti. Da li su neki se kriminalci obogat, pa evo sad vidimo ljudi pozovu na sud, pa im otmu imovinu i to još i zatvore u redu. Ono što se kod nas tragično desilo je urušavanje sistema vrednosti i obrazovanja. Da si ti srušio celi sistem kreiranja vrednosti. Ti si ponizio nastavnicu koja je sa pocepanim čarapama, a deca su u golih stomaka i svi su na Facebooku. Otiđite u Tursku, recimo, mi smo mnogo sa njima živeli. Kako je to jedna ozbiljna država? Znate kako izgledaju turske škole? Deca su kod ponac. Tursku čine vojske škole. Sve je to pod konac. Deca nose uniforme, u školi je ozbiljno, nema ovoga kod nas da je to kod disko klubu. I mi smatramo da to treba. Pa zašto oni Englezi tamo u internatima na iskolju nose također uniformu, nose bedž, nose nešto, bude se uz nešto, nešto uče i tako dalje. Ne spavaju kod mame i tate, već idu u internate od predsjednikove kćeri, lordovi i tako dalje. Da se nauče kolektivizmu. Zašto idu na sportove, da se vidi njihova sposobnost održanja u sistemu, a ne ovde da ti dođeš za džipom pa si važan. Ne, ti moraš da veslaš pa da si u američkom univerzitetu nešto. Džabe tebi tata, sve tate imaju džipove. E sad, ko vesla, ko uči, ko zna matematiku, razvijaš timsku borbu, žive u grupi. A ne, kod nas žive u zatvorenim sistema i sad imaju svoje privatne škole i podele diplome. I šta onda? I šta će s tom diplomom? Šta će? Neće ništa uraditi. Ti živiš u jednoj državi. Ti moraš biti država, moraš biti odgovoran. Moraš imati jednu viziju. Pa zašto to radiš? Pa ne može se valjda to sve shvatiti. Pa nije problem u Srbiji se čak i obogati. Pa problem je ostati, bre. Sačuvati. Nije problem više zaraditi, problem je sačuvati. Za mnoge će biti problem sačuvati. Pa mi ćemo biti, vidjet ćemo čitav niz bankrota, bre. Jeste da su oni izdjeli novac napolje i tako dalje, da je ovdje, mnogi su ostali ovdje samo da se kockaju s time i tako dalje. Ali na kraju krajeva,
Pa poželi čovjek nešto. Ja mogu da shvatim da onaj skoči u tuđu baštu i otme jabuku, da ukrade kokoš. A kad imaš milion, 10 milijardu, čemu onda sve? Pa jer Bill Gates kaže, pa na kraju sve sad podelimo. Šta je smisao ljudskog postojanja? Ja mogu egzistencijalni minimum da shvatim, ja mogu da oprostim čovjeku koji otme nešto da bi nahranio si, da bi imao samodržanje, ali da otimaš na milijardu ili na dve ili na pet ili na 100 miliona, pa besmisleno je. Sve to nema nikakve veze više sa čovjekom. Kad se nađete vi ekonomisti, kako vi razgovarate? Pa što da vam kažem, mislim, intimno ne postoji toliko neslaganja, ali onda kad neko počne od nas koji je blizu vlasti javno da govori, onda ti ne prepoznaješ čovjeka. Inače, manje više većina ljudi to zna. Nije ali ovdje stvar o znanju, ovdje je stvar o nasilju. Svi znaju šta bi trebalo moralu u Srbiji, a niko to ne preduzima. Pa ne znamo baš svi, mislim, mi možemo samo da kažemo treba ići u tom pravcu i treba kopirati neke stvari, jer ipak je svako društvo specifično, jer ti imaš neke obrasce koji te ovdje ne funkcionišu. Tamo Švaba kad kaže stajemo na crveno, svi smo stali. Ovdje čim vidiš crveno, hoće neko da preskoči. Jer ti ovdje imaš potpuno kulturološki problem. I kod nas je zabluda, zabranjeno, izazov. Pa da, ne, kod nas je država, mi državu smatramo nasiljem. Nije naša država posljedica našeg dogovora. Mi nosimo genetski da je država tuđa, da je treba prevariti, da je treba iskoristiti, da je treba zloupotrebiti, da je ona tuđa tvorevina, da je ona nasilje nad nama. Kako se deše kod nas? Dođe neko, stavi prst na čelo i pravi iz zakona glavu, zakon iz glave. To nije dobro. I onda ljudi to doživljaju kao nasilje. I vi imate, jer znači... Jer kod nas je uglavnom nemoguće sprovesti te zakon. Ne, ali vi imate 1000 članova zakona koji uređuju financijski sistem kod nas. Prepisao ovaj iz Nemačke, ovaj iz Holandije, ovaj iz Britanije, ovaj iz Amerike i tako, 1000 konstanata. Kad se to sve skupo napiše, niko ne zna šta smo mi u stvari zaključili. A šta ne važi? Ne važi član broj 1. Sve financije počivaju na jednoj elementarnoj stvari. Da li će dužnik platiti svoj dug uopšte? Pa ti šalješ signal da je lud ko plaća. Znači, šta je ekonomija? Da se dug mora platiti ili da onaj ko ne može da plati da bude socijalno tretiran na određen način? Ne. Ti ovdje i dalje to nešto uradiš. A vidite neku promjenu u Srbiji? Na bolje i na gore? Pa boga mi, to je 50-50. Neke stvari su očigledno bolje. Bolje su ove strategijski, nema više rata, nema više turbulencija nekih velikih vrsta, nema više rizika. Jer ti kad biraš između bombardovanja i rasula i građanskog rata i kad dođeš u situaciju... Onda je bolje rasulo. Pa nije bolje. Ovo su ipak stvari rešene. Ipak to herojska vremena. Pa nije su herojska vremena. A rasulo je propadanje na rate. Ovo je sad na rate. Ovo je na odloženo. To odloženo plaća. Ali ja mislim da bi se mogle stvari vrlo brzo dovesti u red kad bi presekao na nekim tačkama. Znači ti imaš i rame... Svaki pametan čovjek u Srbiji na pitanje šta bi uradio kad bi ga neko metnuo na vlast, odgovorio bi da bi odmah podneo ostavku. Niko se ne bi tog posla prihvatio. Osim ovih koji to rade. Ja mislim da bi. Ja još i ne znam nekoga kome se odbio podneo vlast da je odbio. Je odbio neko neku funkciju u Srbiji? Ja dosta znam ljudi ti na vlasti i svi se meni žale, ali vidim ja da ne podnose ostavke. Znači to nešto ima. Sad pitanje šta čovjek lično preferira, individualnu slobodu i komociju. A je bi mogao za kratko vrijeme da se uradi nešto dobro? Moglo bi vrlo brzo. Jer vi kad imate ovaj jedan sistem koji je na niskom nivou, vi ga lakše možete popraviti. Moglo bi se, kad bi se sad htjelo, recimo, da se za 2 mjeseca napravi jedan društveni dogovor, ključni akter u društvu, da kaže, ajde napravimo politički sistem koji će produkovati i usavati najbolje, personalizovati najbolje, pa da bi taj parlament ličio na skup kompetentnih ljudi, a ne partijskih poslušnika, koji bi osmislio svaki zakon. Kažeš, problem je administracije. Pa ti praviš zakone koji zahtijevaju ogromnu administraciju. Ovo je zemlja koja treba da se radi neviđeno mnogo, jer mnogo toga nije urađeno. Toliko upropašena da bi treba da se obnovi. Kako nema? Jer mi smo svi postali žrtve zablude da ćemo u toj virtualnom svijetu snaći, pa nećemo snaći. Nećemo se snaći. Ali ti, kao da neko sedi tamo da hoće da magarči svoj sopstveni narod, to ne mogu da shvati. Pa da smišlja kako da te kinji. Ja se sjećam jedan slučaj, bilo i na YouTube-u. Čovjek je došao, pa kako je nisko spušteno ono valjda
rupa gde gureš, gureš dokumente, prešalite, čovjek kleči, a vi visoki, kleči čovjek tu. Jer on može gore da govori, ali on nema oca, on hoće da govori na ravni sa službenicom. Službenica je dole, nisko. Čovjek je kleko. Znači, on tebe tera da klekneš, prešalite. Od te najsitnije administracije, od onoga na vrhu vlasti, oni hoće da ne možeš ti pravi zakon ako ti prezire svoj sobstveni narod, ako želiš da mu doskočiš. Ja zaista mislim da se treba ti zakoni pojednostaviti, a da se treba usvojiti nova politička filozofija. A kako ti kad usvojiš političku filozofiju, kad je dužnik nagrađen, kad je onaj koji je nelegalno sagrađao kuću ispo pametan, a onaj koji je plati ispo glup? Ali ne vodi to niče. Ne može ništa naplati. Pa neće niko, jer sve manje i manje ljudi će plaćati. I šta će se desiti? Pa staće sistem. U najboljoj je interesu ljudi koji vladaju Srbijom da je promene. To je moja poruka. A zašto ne menjaju? Jer bi pali možda svak... nisu ni svjesni toga, možda i ovi... jel imaš ti tu osjećaj da je država tuđa? Pa onda imaš ove osjećaj, imaš osjećaj saradnike. Saradnike koji lažu ove. I onda on povremeno posle 3-4 mjeseca vlasti, ja znam ti mnogi ministri, ti njega ne možeš prepoznati posle 6 mjeseci. Bio normalan čovjek. Jer on se udaljava od realnosti i tako dalje. Neće da delegira odgovornost. Mnogi vaši prijatelji su postali neka vlast, ministri. I šta su moji prijatelji, to su moji poznanici, ljudi iz mog kolege. Da, da, kolege. I šta se prvo na njima promeni kad postanu vlast? Pa počinju posle 3-4 mjeseca da veruju da su oni zaista da su oni zaista nešto drugo nego ono što su bili ranije i počeju sve više i više da razmišljaju na ovo, da mi objasne zašto nešto nije ono što bi trebalo biti. I oni se počinju da spremaju obrazloženja i opravdanja zašto nešto nije, a ne da tragaju za rješenjima zašto bi nešto moglo da se promeni. I to je ta boljka koju ja vidim kod ljudi. I onda kad padnu s vlasti, oni se meni žale, iščuđavaju se i tako dalje i krstaju se i čude kako je to moguće. Pa mislim, malo te liče neke... A kad padnu s vlasti, oni su... Neke, mnogi ljudi ne razumijem. Što im to treba? Da se ponižavaju? Okej, pokušao si. Kaže, ja ću uraditi to. Ne mogu to da uradim. Daću ostavku i kaže, gospodo... Dobro, a kad padnu s vlasti, sve im je jasno. I nije, šta su trebali da urade, a nisu uradili kad su bili na vlasti. To im ne zašto? Mogu da oprostim. Zašto? Jer to je meni nepristojno. Eto, to im je, jel ja razumijem, kao što razumijem onoga ko će da otme komšinu pile da, ako je gladan, to mogu da razumijem. Ali ne mogu da razumijem čitav niz ljudi koji ja znam, koji nema nikakav razlog da budu predmet podsmeha, a sebe su doveli do toga. Ne mogu da shvatim da mi objašnjaju nešto što se ne može objasniti. Ne mogu da shvatim da izađeš napolje pa kažeš ja bi dao plate, profesor, ali ne da MMF. Pa reći, dam, ne dam. Ljudi, nema plate. Ne trebate da imate, mnogo vas je. Reformisat ću školstvo, reformisat ću preduzeća. Reću, ne treba nam toliko univerziteta. Evo, reći ću ja to. Neće ljudi će reći ovaj idiot. U redu, smenite me, daću ostavku, ide u penziju, čitat ću knjige. Ali najviše nastaviti po starom. Nije, ta jedna fascinacija. I očekivanje da će neko naći neke pare da fascinacija da se to nastavi tako. Da, ali fascinacija vlašću. Ja mnoge čak mi znam, nemaju nikakve koriste, samo šteto ima i tako da. Ima mnogo vlasti, profesionalnih ljudi koji nemaju šta da rade drugo. Ili koji, ali ima dosta ljudi koji, ja ne vidim zašto bi to, i zašto daju, zašto tvrde potpuno suprotno. Prosto moraš biti odgovoran. Postoji pamćenje, postoji trajanje i postoji jedna potreba, ako si već u prilici, da pomeriš stvari napred. Ja mislim da neki ljudi, neki veliki ljudi u politici, uzmem Rusa. Znači u jednoj velikoj zemlji imate desetak velikih skokova. Dođe neka persona, Ivan Grozni, pa pomeri ujedini, pa Petar Veliki, pa ovaj, pa onaj. Tako da dođu neki idioti, ono se sroza, pa... Postoji neki sud istorije, postoji neka odgovornost, jer je prosto to... Pa onaj se ponosi što je zidao katedralu u Kelnu. Što se ovaj ne bi ponosio kad ja sam Srbiju konačno doveo u Evropu, doveo sam institucije, reformisao sam zdravstvo. Mislim, to je jedno delo je to. Pa jer niko tu nije gladan, niko tu nije žedan, niko tu nije da mu je stalo još jedna nula više ili manje. Što su ljudi, ja tako pojim. Jer ako bi to se sve svelo, kao što se vjerojatno velikim delom svelo neki tolike liči interese, ali on je trivijalan, on je prolazan. A profesore, koje paradokse prepoznajete u ovom našem modernom srpskom ludilu? Uzmu registarske tablice. To je sad bilo. Ja mogu da shvatim da kaže. I to je razlika između načela i ciljeva i prakse.
kao ovaj sa program vlade, kaže cilje, pa cilje nisu sporni. Znači, cilj može biti, ajde napravimo registarske tablice koje su po dimenzijama, po sadržaju slične evropski u redu. To je cilj evropske integracije. I to si ti napisao, i onda šta si ti uradio? Ti si, znači, uradio, ja mislim da to ni niko uradio, to je potpuno ludilo. Znači, ti si mogu reći, ja hoću da imam ćirilicu, kao što se zove emisija, mi Srbi hoćemo da se prepozna da smo u Lionu iz Srbije. Imaju Bugari, imaju Rusi ćirilicu. Ili Libijici imaju ovu arapska pisma. Ja bi to razumio. Oni ne znaju da čitaju, neće da čitaju, ali mi kažemo učite ćirilicu. Ne, mi to nismo radili. Mi smo na registarske tablice stavili pismo ABC, alfabet koji nigdje ne postoji. To ne postoji pismo koje mi pišemo tablice, ne postoji. Evo ja sam Europejac, ja putujem kolima u Europi dosta. I sad ja obilazim recimo Capela della Francesca recimo, u Padovi. Ima tu parking jedan koji je potpuno automatizovan. Ja ću imati problem. Ti dođeš tamo, nema čovjeka, nije tamo da pola stanovništva naplaćuje parkinga, pola plaća kao kod nas ovdje. I kod nas imaju ovi SMS-ovi. Ali ti možeš sad da dodaš da se čržaš kuca. Ali ne možeš ti to u Italiji, ne možeš u Engleskoj, ne možeš u Francuskoj. I ti dođeš, ima tamo optički ton te uslika, ti uđeš sa kolima i kad hoćeš da izađeš, kad se vide od Đota, jel? Ti tamo dođeš da utkucaš na automatu, črba recimo što je moj broj. E, to ne može da se otkuca. Šta tebi ostaje? Da razvališ rampu, da zoveš pomoć, tamo nema nikakve pomoć, tamo ljudi uopšte nema, da ostaviš kola, da čupaš kosu i tako da. Znači, ko je smislio to nas da maltretira? Ti smišljaš nešto što je besmisleno. Pa ja kažem, mi niti imamo toliko automobila da nam treba tolika kombinacija slova i tako dalje. Niti ima potrebe. Ili da kažem, ajde, okej, okay, ali ajmo od početka, ajmo AA, AB, i tako, ne, mi smo prvo ove sa kvačicama. Već, za to nije apsurd. Drugi apsurd, recimo, koji se meni desio. A evo sad, recimo, znači, jedna trivijalna stvar, jedna civilizacijska stvar, podnošenje poreske prijave. Prva je stvar, ti imaš u ovoj zemlji 18-20 hiljada ljudi sad, bilo je 3-4 koji plaćaju poreze na dohodak. Kad pogledaš strukturu ti ljudi koji plaćaju porez na dohodak, onda vidiš da su to profesor univerziteta, tamo vama. To su neka sirotinja. Pa nisu sirotinja, to je plaće. Srednja klasa. Ne, ovi drugi idu na porez na dobitak, na dobit i na troškove. To se ne podnosi u porezku prijavu. Znači ti možeš 2 miliona, 20 miliona dolara uzeti sa stopom porezkom 10% na dobit, ali ne možeš 2 miliona dinara dobiti bez 15%. Znači, prihod od rada je drastično oporezovan više nego prihod od kapitala. To si uradio da privučeš kapital, imaš manju stopu nego Slovenci, Hrvati, Italijani i tako. Najmanje stopa u Evropi, a najmanje strane investicije. Znači, to ne deluje. Ti sa malom porezkom stopom privučeš investitore, oni ne dolaze. Pa zašto ne dolaze? Pa što njima stopa nije važna, jer on njemu otme ovaj na šalteru. Otme mu za neku dozvolu, korupcije i tako dalje. I tako dalje. I znači, ti sad da bi predao tu poresku prijavu, ljudi se rade, to je mnoštvo ljudi rade. Ja čak nemam lični problem sa ljudima. Ljudi su ljubazi, ja ne govorim personalno uopšte. Ali ljudi rade besmislen posao. Znači, vi morate... E sad, to je najveći problem. Što u Srbiji većina poslova su besmislene. Ja pitam, što nam to radite, te tamo službenice? Tako? A oni samo pokazuju, rekao neko od ozbu. Pa ko je taj od ozbu? A ko je taj od ozbu? Pa ja kao, ko je ljudi? Je li Ilija Gromovnik, je li Sveti Nikola? Ko je? A što vi ne pišete da to ne treba da se radi? Ja njih pitam. E, to drugo. Znači, ti imaš filozofiju. Ja sam seo za sto, birokratski. Ja ako sam sve pitanja rešio, šef će reći da ja i ne treba. Pa ja stalno glumim da sam zauzio. Bolje praviti probleme nego nešto reći. Pa jest. I to je Srbija. Ali ti imaš Srbiju, znači da ti od osnovne škole obdaneš ono dete koje najviše plače, njim se svim bave. Onaj koji najlošije uči u osnovne škole, njim se svi bave. Onaj koji najgori studenti, koji je kriminalac, njim se bave. Ovdje se ne bave uopšte dobrim ljudima. Ili ljudima koji vuku napred. Oni ako ovdje slučajno ostanu ili oni beže napolje. Ja sad kažem, to je matrica, to je metabolizam Srbije koji izaziva probleme. Jedno se izjavio za ovaj most da je dobar za skakanje. Ovaj novi se radi, novi. Meni isto nije jasno. Meni kaže jedan ovaj inženjer koji se bavi to, saobraćaj inženjer, kaže, ljudi razne su, kaže, mostovi, ovaj se pravi, neki, obično se pravi popreku preko reka mostova, od kada je sveta i veka, od kada je Trajana i tako da. Kaže, ovo je dobro da nisu počeli da prave uzdužno, od ušća do izvora. Jer tu najšira je Sava, tu. Obično ti biraš da premostiš reku, da je najuža.
Ako hoćeš da pređeš na drugu stranu, ne, nego ispod, to je 900 metara. Postoje druge tehnologije, druge sve, to je standardan način, most kao spomenik i tako. To se više ne radi, sad se buše rupe ispod vode i tako dalje. U Njujorku ima to, dođete na Grand Central, nema mosta, nema ništa. Brooklynski most je spomenik jednom sasvim drugom vremenu i tako. Bila je ta priča i zaista ja kad ono vidim, ja ne znam sad kuću sam si ići. Jer ti sam si razinila hipodrom. Pa nije ni predvino da se silazi, nego da se ali skar. Ali mi vizualno dobro izgleda i ono, ili možda na njemu da se izvadi onaj oratorijom Ora pro nobis i tako, nešto će me, ne znam, nešto će služiti. Tako. Šta je u Evropi rešeno, a što kod nas, ko zna kad će i da će ikad biti rešeno? Pa sve je velikim delom, sve je rešeno, što bi ja mogo da identifikujem. Znači imaš osjećaj, prvo imaš osjećaj da ljudi vole mesto da žive. Ja sam po malim gradom, ja obilazim mala mesta, sela, Francuska, Italija i tako dalje. Imam utisak da ljudi vole mesto gde žive. Imaš u Srbiji da svi mrze i ono gde oni žive i ono gde drugi žive. Ovi koji nisu u Beogradu mrze na što su u Beogradu. Mrze sebe što su tamo. Kad dođu u Beograd, mrze što su u Beogradu i tako. Znači, ima jedno potpuno, jedan veliki stepen agresivnosti kod nas. Ima jedne negomene energije. Tamo, brate, sve funkcioniše, nigde guže nema. Evo, uzmem Nemačku, recimo. Imate, jedino da možda vidiš koji je to džin, ta Nemačka, to je na Rajni, kad vidiš one dva autoputa s jedne i s druge strane, recimo na nivou Koblenz-Keln. Dole, brod za brodom ide u dva smera. Kako oni one brodove guraju, one džojstike i tako dalje. To je meni fascinacija. Dva autoputa s jedne na drugu stranu, dve železničke pruge i ti vidiš da Brecht je jedan sistem i da je Raj na srce Nemački, da je to jeste German. I Raj mu nikad nisu prešli Germani. Ili recimo, mene fascinira i to u Evropi, ta komunikacija kulturološka. Recimo, primjer, jedno od mojih velikih onako vizuelnih saznanja. Postoje knjiška saznanja, postoje vizuelna saznanja. Ja se bavim time što pokušavam da čitam o svetu oko mene i da pokušavam da sebi priuštim da ga vidim. Ali ne gledam ga ovako haotično, već ga gledam organizovano. Ja sam primjer radi organizovano čitav niz putovanja po Evropi ili po nekom istorijskom putokazu, recimo pročitam Debelo Galiko i onda idem tu kako je Cezar ušao u Evropu i tu sam tačno išao svim tim stazama. I tad sam po prvi put vidio koliko je to u stvari prirodna veza između centralne Evrope i južne Italije, što na oko kad gledaš kartu, rekao bi da ne može se proći kroz Alpe. Išao sam velike reke, recimo. Sve evropske reke sam išao i išao sam da tražim izvore. Obično mi znamo gde su ušća reka, ali teško možemo naći izvori. Izvori nisu obeleženi, su teško dostupni. Tako da. I šta sam se, recimo, to mi je fascinacija bila i išao sam svim tim velike reka, recimo, izvor Sene, recimo, to je za mene bilo otkriće. Sena izvire u srcu Galije, gore. To je Vercingetorixa uvatio Cezar i tako da. Ima sada, tu je jedan mali jedan izvorčić, ja sam iz Bosne, pa ono izvor Plive, izvor Bosne, to šiklja voda, vrba, smakaka. Ovo je jedna mala pećenica iz koje voda istače i tu je Napoleon III. Napravio odalisku i ona izvire u stvari iz krila jedne žene i prvi mostić. Tako. I onda sam se spuštao Senom skroz do Avra, pa sam spuštao se Loarom, pa sam spuštao se Rajnom gore od i Švajcarski i tako dalje. Prateći nastanak istorije, prateći značaj reke i tako. I jedna od tih reka koja kasnije došla na red i tako dalje, reka Mozel, recimo. To je špic koji je romanska ušla Evropa u germansku Evropu. Jer je Rajna, otprilike ta bila vododelenca, Rimljani nisu prešli Rajne i tako dalje. I sad ta reka Mozel, koja izvire dole južnoj francuske granice, prvo ona je sva podzidana. Tu hiljade brodova ide. Ja ne znam kako ti brodovi prođu, kojim to džojstikom kroz tu reku okolo prekrasni vinograd i ona se uliva u Rajnu kod mesta Koblenz. Tu počne Germanija, tu je spomenik Germanije. I onda kad ti vidiš desetaru germansko-romanska ploča, tu nastaje ideja o Evropskoj uniji. Tu su smeštene evropske institucije, tu je Luksemburg blizu, tu je Brisel blizu, tu je Strasbourg blizu. Znači, to su čak germanske teritorije na francuskom tlu. Ta sam vidio da je Evropa fizički, koncepcijski, ideološki jedan kompromis Francuza i Germana. Jer je ovaj Strasbourg. U Strasbourg imate jedan deo grada koji se zove Mala Francuska, Ti France.
Ja se pitam kako u Francuskoj nešto zove mala Francuska, obično se mala Italija zove u Njujorku i tako da. A objektivno je to germanski prostor, to je to decentrale, Alzas, Lorena i tako. E sad su tu stavili evropske institucije, to je to neko pomirenje, koji, to je neki koncept, šta je kod koga, kod vas institucije, kod vas centralna banka. Prosto taj špic je mnogo interesantan, a to je najkrvaviji špic. Ne vidiš ti rad ljudski, a iza toga vidiš rezultata. Kod nas vidiš da svi nešto muče, nema rezultata. Evo recimo vino. Evo sad vino da pričam. Sa premijerom Živkovićem, bio sam rekao sajmu vina i on sad ima čovjek veliki vinograd, jel tako, 50 hektara. 50 hektara nemate takvog vinograda u Burgundiji, te veličine ne postoji. Nije zadnji je prodao pred 200 godina, niko to ne prodaje. On ima 3 hektara, ima državu koja ima velike poreze, fitofarmace, tako dalje, i on proizvodi jeftinije nego mi. Pa kako ljudi, po čemu se ovdje radi? Pa kako vi mislite da prodate to za 12-15 evra? To. To su australijske loze, visoko rode loze, nisu to roze, te kultne i tako da. Nema to brenda, nije to bre. Ti tamo piješ u centru Francuske za 2 evra vrhunska vina, a ovaj ovdje ne može, kad ja sam u gubitku. Pa ljudi, kako si u gubitku? Subvencionisani čokot, subvencionisani ovo. Neki fenomen tu deluje. Pa ovo kao da je ušla pantičara u srpski ekonomski sistem, koji jede, svi jede mnogo, a mršave. Suludo je, mislim. Meni je neobjašnjivo. I kad ti vidiš jedan hodogram proizvodnje nečega, industrijske, recimo Airbus u Toulouse, to sam gledao, pa vinograd u Južnoj Francuskoj, pa kanale, pa iz srednjeg veka, kako organizam. Pa kad vidiš selo u kome nema kuće, jer Francuska je vrlo interesant, Italija je dosta ratala, Nemačka je različna. Francuska je južno od, recimo, Marne. Francuska je čudesna zemlja zato što sve reke idu istog zapada i svaki 70-80 km velika reka je sliv. Znači, gore, šta ja znam, Soma, Marna, kako ide Sena, Loara, Gironda i tako dalje. Neke koji idu... Znači, ti imaš jednu... I sad oni ratuju stalno sa Germanima. Ali to dođe do Marne i tu je kraj, do Remsa, Ruana, do Ruana u stvari. Da, ne, do Remsa u stvari, tu on je bio srušen. To li nije niko ratu? To li je, imate gradove u Francuskoj, sela. 13. i 14. vek, kuće. Ista kuća, oni pokrivene kamenom, doterane. Ovdje svako ruši jednu, pravi drugu bez ikakve potrebe i tako dalje. Na svakom selu ulaz, cveće na sve strane, dodaje se, zri na kraju. Moraš biti demokrata kad si smislio 300 vrsta sireva. A kad si ti odrastao negde ovde u nemaštini, bedi, samo si jeo, ako nešto uvatiš pticu i nabiješ na štap, ti ne možeš biti ni demokrata. Demokratija je također sa mnogo začina. Ja sam se zezao sa nekim mojim zemljacima. Kakvi ste vi demokrate, pa vi ne znate ni ja začin, jer demokratija je čitav niz začina. Vi samo ili sirovo meso ili pečeno, nema druge, mislim. Sa soli i bez soli. Znači, francusku kuhinju i tako da je. Vidi se očigledno kako je zorilo društvo, kako je zorila država. Zašto se civilizacija ne prima u Srbiji? Pa dobro, imali smo mi uzleta i padova. Evo, prespavali smo humanizam, renesansu i baroko. Osim Srba u Vojvodini. Ne, imate fascinacije. Ja zaista neću sad da srbujem što kažu, ali recimo kad se uporede freske u Dečanu i Italija, recimo. Italija isto rušena. Vi imate Đota, recimo, na 3-4 mjesta u Italiji, imate u Asiziju, imate u Padu i tako dalje. Ništa te nisu lošije freske koje mi imamo u Sopoćani. Evropa ponovo otkriva Vizantiju. Jer je bila jedna velika zabluda i tako dalje. Ima to u Srbiji, ali razvaljeno. Ratovi, šta ja znam. Nedostatak strpljenja. Fali ti jedan vrednosni sistem. Da priznamo da je neko bolji, da on ne bude osio, da plati porez, da ga mi prihvatimo kao takvu, da to traje. Kad se poslednji put čuje neko lepo reč da je neko za nekoga rekao u Srbiji? Pa to je ovo. Pa čuješ ako kad te neko hoće nešto lepo da ti kaže, pa kaže tebe lično, a iza tebe vjerojatno šta priča nešto drugo. Pa to nam fali. Fali nam da budemo radosni što smo i kraj nekoga ko je uspeo, ko ima talenta, da ga podržimo, da ne doživljamo to ako nešto, a to je to s čim smo počeli u priču, taj sistem preraspodele. Biću srećan ako nešto otmem, biću srećan ako je drugi nesrećan, plus, minus, ta dvodimenzionalna svest, sve ti je složen. Nađimo se, pa bolje je biti u društvu dobrih, pa biti zadnji nego biti prvi i tako dalje. A taj kod nas agresivnost, ja pa ja i tako dalje. Učimo od drugih, uživajmo u njihovim veštinama i tako dalje. Kod nas još uvek je
spasonosna formula u propasti boljeg od sebe. Da, da. Pa to je ono, kaže, zašto ne treba Srbima, zašto ne treba čuvaru u paklu? Pa kogo se dočepa gore lonca da izađe, ovaj ga drugi vuku dole, ne može da izađe nikako i tako dalje. Ima jedan dobar što sa komunizam i ovaj i kapitalizam. Kad je umro Leonid Brežnjev, pa sad je došao ovaj, došao je gore kod Svetog Petra, kaže, ma ne, ti što si radio, ti si zapakao. Ma kaže, ovo znam, Sveti Petre, da sam zapakao, kaže, mogu li ja bar u kapitalistički pakao da idem, jer sam čitav život proveo u socijalizmu i tako dalje. Ovo se, kaže, čudi, malo Sveti Petar razmišlja, a zovu njega ovi što su ranije otišli, njegovi pajtaši iz politbirova, ma kaže, nemoj da si lud da ideš u kapitalistički pakao, dođi kod nas, živimo kod care, pa kaže, što? Pa evo, kaže, mi smo ovdje 10 godina nijedno se nismo kuvali, leba vode i leba struje, ne radi lonac, a kaže, tamo radi svaki dan, kaže, tako. Pa izgleda da više istine ima o nama u vicevima, nego u političkim govorima pa i naučnim studijama. Pa jeste, vicevi su substrat, vicevi su znači, vicevi su biber društva. Jednom sam bio pozvan na jednu televiziju da nešto komentarišem neki događaj, i teo sam da komentarišem ovaj, to, baš me interesuo, to je ova priča o pruga Beograd-Bar, kupovanje luke Beograd-Bar. Cela se država digla da se kupi luka, bar prodata luka Beograd, sad kupuješ luku u drugoj državi, šta će biti, nemaš pruge, nemaš robe, nemaš ništa, ludilo. I sad je, dođem ja tu, na tu emisiju, međutim, dat je nalog da se to pitanje ne smije da se komentariše, niti ja smijem biti gost, pošto očekuju da ću ja to da kritikujem, ne da falim to. I dobro, ja kada dođem, dobro, što smo zvao, mi smo se dogovorili šta je tema i tako dalje. I sad taj moj drug novinar, mislim, on je fini čovjek, raspoložen prema meni, tako dalje. On kaže, šta ja, mogu se meni izvinjavati i tako dalje, tako dalje. Kaže, od nas traže da falimo, da širimo optimizam, traži uprava, traži i tako dalje. A kaže, 3 mjeseca nismo dobili platu. I čovjek je u ozbiljnom problemu i tako. A ja njemu, a meni to porazi, on to je najiskreni čovjek rekao. A šta bi rekao bilo da se dobio platu, bilo onda falio? To je to pitanje. Pa evo rekao, gospode, ja sam dobio platu, ja radim na državnom univerzitetu i oni daju nama platu redovno, koliko daju. Ja uopšte ne pravim pitanje, da meni daju platu. Da daju već, ja bio još kritičniji. Nego ako mi se iscrpi kritika, pošto je plata mala. To je moj pristup. Ja mislim da ljudi zaista su u velikom problemu, ogromno broj stranje. Ti kad vidite koliko su ljudi tuže na ulici, koliko su agresivni, koliko hoće da skoči. Ja neki dan, ja idem peške, ja nemam, ja sam dobroćudan čovjek, mislim. A to je toliko agresivno, to bi nešto, to je taj isijava jedno nezadovoljstvo, jedna negativna energija kad ljudi. Pa ovdje u ovoj zemlji, ako svi žure, ja nigdje stigo, kućite vi. Jako vi ove gužu, ja ne znam kuće taj narod. Gdje oni uopšte idu? Šta smo mi zapravo? Pa mi smo jedna mešavina, mi smo produkt 2 neme žudje jednog besvesnog trenutka. Ovo je bila Ćirilica. Thank you.